Ja se svojim sinom Markom ponosim. Ja više nikada neću da spavam, jer kada sam... Zaposlio se da nosi gajbe s praznim i punim flašama. I zato širela insomnija. U gradu propati... I zato širela insomnija. Vi, svi pripadnici sekretarijata Haškog tribunala, možete samo da prihvatite da mi popušite kurac. To stoji u tekstu. Ko je ubio ženu? Mislim da su nama Hrvati sad strašno opasni, jer je Hrvatska postala nuklearna sila. Ko je ubio ženu, kažite? Nabavili su atomsko oružje, ove ozračene kalašnjikove iz Mađarske. I nama Srbima će biti najopasniji kad ih uskoro budu masovno bacali u Savu pa radijacija dotre do Beograda. Kažete mi ko je ubio ženu, pošto ste to rekli? Ljudi, mnogo kradete. Da kraduckate pomalo pa da vas toleriš. Ajde dođi taj, neće taja da zataji. Biće tebi posle taje, biće buji baji. Kad te ja umorim, kad te ja prezvojim i zato dođi da ti ja svašta radim. Radim što ti prija i bit će lako noć svoja. Meni nije svirao i pevo, jedino Beethoven i Chopin jer sam bio mali. Ja srećom se još umornija. I zato širela insomnija. Glavni adut svake žene, polni organ. I se drže 7 92 i neka traže, neka nađu ga. Ja više ne spavam ni. Jel misliš da sam glup, da ili ne? Da, bravo. Da li će Grant da postane smrad? Nadam se trebalo bi. Nadaš se. Ja nikad nisam ni krao. Da li tebi posle onog osjećanja strah? A ja bijem šklupu, tegove sve u kući imam. Znači majka mi sve kupila. Da vidimo šta će biti. I evo tuče prve, tuče, opšta tuča tamo. Hiljadu lepih stvari. Bica i ona Đuljana će da ide. Ja skačem na haubi. Šta sam ja, majke, ti ga radio ubiš? Šta? Tarot! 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 Metallica, moj dobar drugar. Da, cvečka, jesam, nisam.